Pa dobro, da, oko njih se krije neko ludilo koje kad se, kada dođe na, kad se ispolji, bešte svi, tako kažu barem. Pa da, naš, u mojoj porodici, u mojoj kući, svi misle da sam ja ta koja naš, tu nešto komanduje. To ja tako volim da izgleda, ali Ali nije uglavnom sve kao što izgleda. Pa uglavnom nije, da. Evo, ja da se pričat ćemo još ovim društveno-socijalnim temama i fenomenima koji su vrlo interesantni za analizu, ali evo moram da se vratim na taj period 90-ih, na te stvarno strašne godine, ali opet bilo je tu i nekih lepih stvari i čini se i da je upravo muzika ta koja je održavala tu neku radost, sreću, nadu, šta god među ljudima i da je pronašla put do svačije porodice u tim teškim vremenima. I sad, da li se tu i oformio neki pravac? Da li je taj pravac imao veze sa politikom u to vreme? To sad nije tema, ali ono što mene zanima jesu i ti neki počeci i sve ono čega se sećate i šta pamtite iz tog vremena kada ste i bili deo jedne grupe koja... Da, O čemu ćemo koja kasnije? svira i danas, da. Upravo, čiji sam koncert ja, pa ne znam, kad ste bili u Renima, A jedno sedam, 2011. eto, više od 10 godina. 13. Da. Znaš šta, da se mi ne lažemo, i tada je bilo trash muzike. Onoliko. I bilo je trash izvođača i bilo je svega i svačega. Ali nekako... Nije nas održavala muzika. Nas je održavalo sve neko to staro vaspitanje koje nas naučilo da će vrednim trudom i radom i upornošću nešto dobro da se desi. I mi kao bend smo upravo tako, znaš koliko smo stvari odradili za dž? Znaš koliko smo zapravo malo zarađivali u odnosu na to koliko smo radili? Mi smo se ložili na muziku, mi smo se ložili na bend, mi smo se ložili na to da putujemo, na ljude, mi smo se baš ložili. A ti danas imaš izvođača koji mrtav ladan kaže, naravno, brate, da radimo ovo za pare. Pa valjda kao to je jedino važno, kao koliko si zaradio. Okej. Stupid mom. Kao, naš, glupa sam onda sam užasno glupa. Jer meni je novac u životu značio onoliko meni zapravo novac ne znači mnogo u životu. Ja ga trošim nemilice. Papir.